Dalje smo, to jeste i dalje pratite emisiju Grand Magazin i znate da mi nismo isključivo samo muzička televizija, uvek su dobrodošli ljudi iz drugih sfera života. Kada kažem preljubnik, to ovako u životu realnom možda i ružno zvuči, ali kada se odigra predstava na pozorišnoj sceni, to može da se pretvori onako u komičnu situaciju. Treća predstava po redu, kraj sezone, Akademija 28. Karta više se traži svakako, a nešto više o tome reći nam mlada glumica Milica Nikolić. Dobrodošla i dobar dan. Dobar dan, bolje te našla. E sad, jesam ja napravila negde ok uvod? Naravno, svakako, baš onako kako treba, jer samo kada kažemo preljubnik, odmah pomislimo ono na klasičnu prevaru. Pa da, zvuči onako baš. Da, i zvuči baš grubo, ali kada kažemo preljubnici, kada spomenemo ko je autor predstave Ljubiša Dinčić i do toj predstavi igraju Filip Radivojević i Milica Nikolić, jel ti ja, odmah znamo da je u pitanju komedija i da ljudi izlaze iz sale baš nasmejani. Koliko ukupno je predstava odigrano? Pa ukupno za godinu dana mi ćemo evo sada rođendan slaviti 3. jula. 3. jula prošle godine je bila premijera u Beogradu, isto u Akademiji 28, pa 15-ak puta. Da računamo ove sale, pozorišne sale, ne računamo letnje scene, zato što ne možemo stignemo, jer čim krene otvorena pozornica, mi smo već negde. E da, sad kad si rekla otvorena pozornica, ja sam opet rekla u najavi, negde zatvara se ta sezona zimska, kako ja to volim da kažem. Zimska sezona. U Akademiji 28. Sad bi pre svega bih volila da spomenemo da će predstava biti odigrana baš u Akademiji 28. Kog datuma i u koliko časova? 22. juna u 20 časova. Karte može već od ponedeljka, ako ne od danas, naći u prodaji i to je to, mislim, uvek napunimo sale, tako da trebalo bi da se požuri. Pa zato sam i rekla, karta više se traži. Evo dok razgovaramo nas dve, naši dragi gledalci mogu da vide jedan deo iz predstave. Opet se ponavljam, traži se karta više. Koliko je naš narod danas, a ja nekako sam stekla utisak da sve više i više volimo da dođemo u pozorište. Vraća se konačno. Da, vraća se, jel jeste? Sam u pravu? Da, da, svakako. Vraća se zato što ljudi traže izlaz iz monotonije, ove kolotečine, sve što svakodnevno viđemo i što više postalo dosadno. Tako da pozorište je jedan uvek bio izlaz iz svega toga i biće. Tako da su ljudi konačno ponovo počeli da vraćaju naviku da idu u pozorište, što je meni kao glumcu veoma drago. Naravno. U suštini ova predstava nosi, obično kažu da komedija nema neku vrednost. Nije zato što je naša predstava. Predstava ima jako veliku poruku. I nije tu kada kažemo preljubnici da sada oni očekuju neku zajednost zaista veliku preljubu i jeste, radi se o dva bračna druga, ali prevara nije samo u ljubavnom smislu. Da, u onom emotivnom. Pa prevara ima koje kakvih u ovom realnom svetu. Generalno, likovi su Paraskeva Stanimirović i Vlajko Stanimirović. Ono što je najzanimljivije je to da je predstava pisana na južnjačkom, odnosno prizrensko-timočkom dijalektu, što izaziva mnogo veći smeh, na primjer, u Beogradu nego dole na jugu Srbije, jer je ovde smešno šta god izgovorimo. Ali vidiš, meni to uopšte nije smešno. Prosto vi tako izgovarate neke reči. Ne, ne, ne mislim na ružan način smešno, nego smešno zato što baš sam imala jednu situaciju, skoro sam bila na odmoru u Španiji i onda sam me molila, ajde kao nešto ti prevedemo na španskom, kao pa ti pričaj tamo kao monodramu. Ja sam rekao, ma ja to ne mogu da prevedem. Kako? Pa kako ja njima da prevedem će sa i tošeš? Mislim, to ne mogu da prevedem ni na književnom jeziku, kamoli na španskom. Tako da to je nešto što postoji, naprimjer, da je Vuk Karadžić rođen u Leskovcu, svi smo govorili leskovački, tako da nije to loše, ali generalno jeste smešno. Da. E pa, eto, to je ovako jedna lepa najava za sve one zainteresovane koji žele da gledaju predstavu i da budu učesnici kao publika 22. juna, Akademija 28 od 20 časova. E sad, za sve one koji možda nemaju vremena da dođu u pozorište, dešava se nešto mnogo lepo, to ćemo onako da najavimo, šta je u pitanju? Pa eto, zbog tog velikog interesovanja i zbog same forme predstave, mi ćemo snimati, pa sada krajem jula počinjemo sa snimanjem serije koja će se isto zvati Preljubnici, isto Filip i ja igramo.
scenariju je napisao Ljubiša Dinčić isto, tako da biće se emitovana će biti na jednoj od nacionalnih televizija, za sada nećemo pominjati koja, ali mislim da će to stvarno biti jedan veliki hit. Da, i bit će gledano, to je 100%. Jer možete ono zamislite kako radnje, inače smešno, to sam htjela da kažem, predstava je napisana 90. godina, 97. ako se ne varam, i smeštene baš u to doba. Tako da možete zamisliti one statične telefone i pisma gde suprug daje oglas u novinama da traži nekog za razonodu da vodi na seminar, a ne znajući da je to on, pod šifrom se javi njegova žena. Jao, pa to smo ovo zagolicali baš. Da, da, da. Tako da zaista preporučujem da ko nije, a želi pogleda. Topla preporuka od svih nas svakako i eto, željno iščekujemo i da se snimi serija. A evo nešto što bih ja volila ovako da naglasim i da kažem, a žao mi je što nisi donela knjigu. Zaboravila sam. Da, kako se to desilo, ali eto, bar da nam kažeš o čemu se radi. Pa ja imam dve knjige, odnosno dva romana. Prvi roman Bez granice, ljubavni roman, a drugi roman je Koma, koji je po autobiografskom, autobiografije je moja zapravo. Što se tiče, pošto o Komi smo pričali jednom baš o ovoj emisiji prošle godine, a što se Bez granica tiče, evo sada bi trebalo treći tiraž da izađe, zato što je baš tražena knjiga. Radi se o zabranjenoj ljubavi, gde je muškarac stariji od devojke 30 godina, pritom je porodični prijatelj njihov. Pa to je neka tema koja se sve više i više dešava u realnosti i eto, to bi bilo dobro pročitati pa da vidimo kako se završava. Poslaću vam. Da vidimo kako se završava ta priča. Da, da. Još jedno pitanje. Glumci nekako ne bi trebali da imaju strah od javnog nastupa, da imaju tremu, i mi voditelji i svi koji se bavimo javnim poslom. Ti i ja smo razgovarale malo. Da, baš o tremi, da. Kako ja sad, na primjer, da sam jedna od tih koji ima tremu, a nekad stvarno imam. Da li postoji neka vežba koja može da nam pomogne u tom? Postoje, naravno. Postoje vežbe disanja, koncentracije, ali svako ko kaže da nema tremu, taj laže. Ili zapravo ne radi posao kako treba, mislim da bi se složila s tim. Zato što svaki javni nastup nosi pozitivnu tremu, bar nju. I ta trema, evo, na primjer, konkretno kada sam na sceni, sve dok ne izađem na pozornicu, ono što smo pričali, srce, uzbuđenje, ko je tamo, ko je ovamo, i kada izađemo, to je već drugi svet. Mislim da je isto tako i sa emisijama. Jeste, pa isto je stvar. Samo dok ne krene, ali to je normalno. Mislim da zaista ne postoji osoba koja nema tremu. Pa negdje ne bi bilo ni u redu, možda da nema tremu. Ne, onda nešto nije okej sa tom osobom. Nešto nije sa tom osobom. Da li ima još nešto što bi ti želela ovako da naglasiš i kažeš našim gledalcima, a što te ja nisam pitala? Pa u suštini to je to, mislim. Oni su dosta upoznati sa ovom predstavom, pogotovo ljudi koji mene prate na društvenim mrežama. Pozvala bih ponovo da dođu koji nisu bili, pošto mi stalno pišu kada će predstava. Nemoj da uzimaju karte ovima što nisu gledali. Bolje da se odigra još koja. Možemo, mislim, Velika je Akademija 28. Hoću da kažem, Devu, mi u Leskovcu isto igramo u Leskovačkom narodnom pozorištu. Filip je njihov glumac. Moram kažem da su mi Filip i Ljubiša zaista bili velika podrška, pošto sam mlađa. Filip je na sceni mnogo duže nego ja. Ljubiša je, naravno, mnogo iskusniji u celom tom poslu, tako da su mi bili jedna velika podrška što se ove treme tiče. U Leskovcu, evo, igramo, da ne kažemo, skoro svakog meseca, ali svakog drugog smo na sceni, tako da 15. juna igramo u Leskovačkom pozorištu, pa Leskovačani moji, ko nije bio. E pa eto. Mada mislim da nema tog ko nije bio da vidi. Pa dobro, eto, oni neka ponove. Da, oni neka ponove, oni neka ponove. Dobro, eto, ponovit ćemo još jednom, Akademija 28, 22. jun, 20 časova. Milice, hvala ti najlepše što si bila gost kod mene danas u Grand magazinu. Želim ti sve najlepše, da eto, malo i odmoriš između tih poslova tvojih. Hoću nekako. Da nađeš malo vremena iza sebe. Očekujemo te ponovo u emisiji sa nekim novim najavama, nekim novim predstavama, pa i romanima. Zašto da ne? Hvala još jedno. Hvala tebi. A mi idemo na muzičku numeru i vraćamo se u studiju. Zove mi je, zove, da mi se vratim.
uporan sam i noći ove. A ona uvek čeka da zaspim, pa onda dođe mi u snove. Neće sada na oči, ali me vino hoće baš. Uzalud svi mi kažu koći, što se opijaš. A ja sam gazdo naskedao i više nemam šta da dam. Kad bi mi draga nasabao, vratit će se znam. Sedam kafana za sedam dana, za svaku noć što nisam trenuo. Moje je sve što je popijeno, a njeno što je razbijeno. Neće mi, neće sada na oči, ali me vino hoće baš. Uzalud svi mi kažu koći, što se opijaš. A ja sam gazdo naskedao i više nemam šta da dam. Kad bi mi draga nasabao, vratit će se znam. Na oči, ali me vino hoće baš. Uzalud svi mi kažu koći, što se opijaš. A ja sam gazdu naskedao i više nemam šta.